Kirko! Kirko! Daj tašnju, daj govor. Kako izgledam? Vrlo seriozno. Kako se to izražavaš? Izgledate veoma ozbiljno. Nisi malo preterano zatamljen? Ne, taman koliko treba. Tako odeveni možete pravo u engleski parlament. Pa neću ja da držim govor za Englezi, hoću za našu skupštinu. Ili, Kirko, a ne bi trebalo možda ovde da staje nešto crveno, nešto ružičasto, nešto svetleće ovako da razbijemo? Gospodin Panjković je stigao. Ko će mi on? Kirko, ti moraš da paziš na svoje izražavanje, Kirko. Mi smo sad u vlas. A noblesse oblige. Aha. Hteli ste da kažete otmenost obavezuje? Teo sam, ali, Kirko, mi ćemo sada dobijamo gosti, bre, mi smo vlas, sada. Hoće da dolazi politička elita. Šta ja to čujem, predsedniče? Kaže se, dobar dan, gospodine predsedniče. Dobar dan, gospodine predsedniče. Šta želite, Panjkoviću? Pa čujem da je Kaloperovićev deda, izvesni Trifun, došao na sedmo mesto liste, a ja sam sišao na osmo. Dobro ste čuli, Panjkoviću, u čemu je problem? Pa, stvar je u tome što izvesni deda Trifun ima 86 godina, a ja još čujem dobro, on ne čuje ništa, samo kad ga sunce obasja. I sad, ja hoću da znam u čemu su njegovi kvaliteti da on ulazi u skupštinu kao poslanik. Zato, Panjkoviću, što je on najstariji. Molim? On je najstariji, Panjkoviću, u ovaj saziv skupštine. I dok se ne izabere novi predsednik Skupštine, on će biti predsedavajući. Gospodine predsedniče... Govedo jedno. Ćuti bre tamo. Tu ste. Uđi, Tenkose, uđi. Jedva sam vas našla. Tankosava, oću tačnos. Oću kad se zakaže u 12, ne dolazi u 24 minuta. Ćopava sam, bre. To te ne opravdava, Tankosava. Ja sam raspamećen od ovoliki materijali. A došao sam 40 minuta ranije. Pa ne mogu da dignem nogu, autobus mi visoko. Papučicu podigli ovoliko. Mogla sam da padnem. Šta radiš, bre, to, ženo? Da ćutiš. Ti si me osakatio. Dizaj se, ženo, iz toj krilo. Ćuđe neko. Hoće da misle da su ovde neke orgulje. Orgije. Orgije. Orgije sam i kazao. Ti si me očupavio. Lastavice, ne poteze me za jezik. Molim za tišinu bez upadice i razne replike. Nas sedmorica ovde predstavljamo poslanički klub. Pa da. Sedmoro. Sedmoro, Šojiću. A koliko sam ja kazao? Ti si rekao sedmorica. Pa to ti je isto, bre. Pa nije isto, Šojiću. Nije. Kad imaš ovde jednu ženu, onda nismo nas sedmorica, nego je nas sedmora. Ja, dobro, nije šije nego vrat, brajde. Pa šta hoćeš, Tankosava, da sad zbog jednu ženu menjam ceo tekst ovaj? Koji tekst? Šta si rekao? Dobre, ćuti bre, žena me za sve pita u usta me. Pa ti li bre hoćeš da budeš na nama šef ovde? Došla si zadnja, ima da ćutiš! Rođo, ajde, uspostavljaj red, molim te. Dame i gospode, to je gospodje, u redu je Kaloperoviću, gospodje. Vrlo sam iznenađen s vašim ponašanjem. Ovako dalje neće da može. Prvo, Stojkoviću. Ovo je, bre, Stojkoviću, poslanički klub. A u njega, Rođo, nema Rođo. Drugo, za pola sata počinje konstruktivna sednica Narodne skupštine. Konstitutivna, konstitutivna. Pa toj sam i kazao, bre, Kaloperoviću, bre, stalo tražiš dlake u jajca, ljudi, bre. Yes. Ja moram da držim svi konci u svoje ruke. A stalno sam u svaku rečenicu poremećen s vaše upadice. Cijelu noć sam radio novi materijali, ovde novi govori. I sad se osjećam raspamećeno. Oću u tišinu. Dakle, za nas ovde, sedmoro, jel tačno, Tankosava? Koliko nas ima, spremio sam sledeća uputstva.
tu. Petar. Nema nas sedmoro. Kojih sedmoro? Ovde nas je petora. Pa diga je, ljudi, Pantić. Bio je pred vratima. Video sam ga dole u restoranu. Pa šta radi u kafanoj? Pa nemam pojma, sedi sam proučao na jelovnik. Pankoviću, idi, molim te, dovedi ga ovamo da dođe, ali odmah da dođe. Pa ljudi, osjećam se kao da oni đaci na ekskurziju, svaki čas nekoga nema. Samo mi još fali da se Pantić onako šuntav negdje izgubi. Zatvaraj vrata, ovde se radi! Tražim gospodina Trifuna Kavoperovića. Šta će ti koji moj Trifun? On je najstariji poslanik, treba da predsedava sednicom. Odmah da dođe u sekretarijat. Javi tamo, bit će izvešćen. Pa ti ti je deda Kavoperoviću? Deda Trifun, pa mora da je stigao. Poslao sam ja Zeta na autobusku stanicu sam. Ej, Bicko! Reci mi, je li stigao autobus sa dedom? Stigao je. A gde ste sad? Ako nema dede. Gde je ded? Pa kako, pa čekaj. A gde si ti bio? Jo, Zete, pa tebi čovek dve ćurke da poveri ti mi. Pa kako bre? Izgubio dedu. Lele. Dok se ovaj okrenuo da uzme prtljak, deda ušao u pogrešan tramvaj i otišao. Ti. I sad Micko juri kolima do zadnje stanice, do okretnice, da nađe dedu. Ako ovaj ne izađe ranije, jer znam kakav je čovjek. Rođo! Šta je? Pali kola! Ti re, sve jave! Ne! Šta se događa? Ne događa se ništa. Nema ga kod je propao u zemlju. Ni na zadnju stanicu, ni uz put. A Zep Micko pokušava da ga navata od džabe. Pa gde ga vaća? A ljudi tu me počarče komu ove zlavu. Pa ili vi nemate tog poslanika? Pa vidiš da ga navaćavamo, bre. Aj, možda se ni Zep Micko ne zgubi, bre. Šumta čovek skroz. Ostado ja bez dede. Pa pusti dedu. Vidi da ostado smo bez presedavajućeg. Lepo sam ti rekao Šojiću da toga Trifuna ne uzijem uopšte, on je skroz izlapeo bre. A i ulice po Beograd prekrštene po tri puta i kraljevi, i sveci, i partizani na istu tabu, pa kako se čovjek ne zgubi bre, ej. El može da ga zameni ovaj Pantić? A? Pa i on je mator. Gospodo, sednica počinje za 15 minuta. A je može Pantić da ga zameni? Ej, ove mlađe frende. Ma, što to je funkcija, bre. Pantiću, koliko ti je godina, Pantić? Neni. 67. Pa onda može Pantić. Ma dajte, ljudi, bacili ste nas u neverovatan cajtnot. A što može Pantić, vidi da mata. Sedi. Ti bre, Pantiću, nisi baš ni zašto. Od tebe nikakve vajde nema. Ali šta je tu, je bre? Upustan su sledeća. Ovako će da sedimo u skupštinu. Ja ću da sedim s kraja da bi, kad budem izlazio za govornicu, mogu komotno da izađemo, a ne da se svi dizamo ko u bioskopu. Do mene će da sedi Pantić, jer ima ozeblu bešiku. Pa će često da izlazi. Šta me gledaš, Pantiću? Jesi kazao da je ozeblu? Onda ću. A ovako će se ponašati. Kad ja izađem za govornicu, za govornicom su mikrofon, jedno bokalče s vodu i čaša. Kad u toku govora ja, da bi osvežio gušu, uvatim onu čašu, vi pljeskate. Da vežu. Ja vatam čašu. Je li ima neko pitanje? Nema. Idemo.